prijavite komšije kojima se ponosite. Poruka je konkursa Heroj ulice koji organizuju Color Media Communication, Dnevnik i Novosadska televizija. Tako je, sigurno imate nekog komšiju koga biste mogli da prijavite. A mi tim povodom ponovo idemo do naše Teodore Čelebić. Teodora, reci nam do kada je otvoren konkurs? Dragane, konkurs je otvoren do 15. decembra ove godine. A kako možete postati heroj ulice, otkriće nam Ivana Rajinac iz Color Media Communicationsa. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro. Za sam početak, koje su to ideje dobrodošle na ovaj konkurs? Pa evo, ja moram da pomenem da je meni drago što će ovaj konkurs verovatno sad već postati tradicija obzirom na to da ga organizujemo po drugi put. Evo, ja ću spomenuti par nekih ideja, odnosno par prošlogodišnjih učesnika, pa da malo motivišemo Novosađane da se priključe. Dakle, sve je dobro došlo. Svaki vid nekog humanitarnog, hajde da ne kažem humanitarnog rada, nego pomaganja drugima, pa da li je to u pitanju briga o starijima, uređenje igrališta, sportskih terena, ne znam, čuvanje kućnih ljubimaca. Zaista imam, bilo je raznih nekih predloga koji su stvarno bili kreativni, a sve je dobrodošlo. Znači svaki vid pomoći drugima i brige o drugima trebalo bi nagraditi i motivisati i ostale da se bave. E sad, konkurs je već počeo. Ima li možda već sada zainteresovanih ili je još rano pričati o brojkama nekim? Pa evo, ja neću za sada otkrivati. Hoću da malo motivišemo Novosađane da se što pre prijave putem mail adrese herojulice021@gmail.com. Naravno, sve predloge mi ćemo objavljivati u našim medijima, takođe i na Facebook stranici Heroj ulice. Sve prijave možete tamo pogledati, a takođe ćemo objaviti i u Dnevniku i na Novosadskoj televiziji, s obzirom na to da sa njima zajedno i organizujemo ovu akciju. A za kada je zakazano proglašenje pobednika i hoće li biti možda i nekih nagrada? Biće svakako vrednih nagrada za pobednika. Prošle godine je to bio put u Vrnjačku banju. Mi ćemo tu tradiciju nastaviti. Svi ostali učesnici, naravno i oni koji ne pobede, dobit će zahvalnice na neki način da se zahvalimo što su doprineli projektu. A s obzirom na to da konkurs je otvoren do 15. decembra, pa proglašenje će biti posle toga, kad budemo malo sumirali sve utiske i pregledali, da kažemo, sve prijave, tako da ćemo negde posle 15. organizovati proglašenje. I evo, za sam kraj, da nas možda podsjetite kako je to bilo prošle godine, koja ideja je pobedila? Prošle godine je pobedila sjajna ideja, moram priznati, onako prilično drugačija od ostalih. U pitanju je Mirjana Mutuc, koja kuva uz pomoć svojih dve ćerke, Minom i Marijanom, da ne pogrešim nečije ime. Mina i Marijana su njene ćerke i one, njih tri zajedno kuvaju obroke za 7 socijalno ugroženih porodica. Tako da to je onako bilo vrlo inspirativno i za ostale i nadam se da su lepo iskoristili svoju nagradu. Dobro, i samo još više informacija o vašem konkursu, gde mogu pronaći naše gledalce? Na Facebook stranici, naravno, našoj Heroj ulice, pozivam odmah sve da lajkuju i da prate. Takođe na našim portalima NS Hronika, communications.com, u Dnevniku, na Novosadskoj televiziji, tako da, eto, to su negde mediji gde mogu pronaći više informacije. Ivana, hvala vam na svim informacijama. Dakle, čuli ste kako možete postati heroj ulice. Budite lepša strana svog kvarta. Nadam se da ste dobili bar neku ideju ili da smo vas bar malo podstakli na razmišljanje za ovaj konkurs koji je otvoren do 15. decembra, a prijave se mogu slati mailom. Više informacija svakako možete pronaći na njihovoj Facebook stranici. Toliko za sada. Studio. Da, svako od nas ima svog heroja ulice. Ja sad malo kad razmislim, ova Teodorina priča me navela, pa imam možda i dva, tri heroja. Dva, tri heroja. Obavezno ih kandiduje. Da, maloj ulici. Da, razmislite i vi o svojim komšijama, sigurno imate nekoga koga možete da kandidujete.